Hvala gospodine predsedavajući, gospođo guvernerka sa saradnicima. Jeste, jezik iseče nekad više nego i mač. Samo svi oni koji se osete tada povređenim treba da se sete šta su govorili i ovima koji sede s druge strane. No ja da pričam o amandmanu. Dakle, ako bi ja sada izrazio sumnju da iko ovaj amandman čitao, mislim da bi bio u pravu. Kada kažem iko, ne mislim na kolege narodne poslanike, sigurno da ih ima koji se trude da savladaju u kratkom vremenskom intervalu koji nam je dat materijal da ga savladaju, ali mislim na one koji su trebali da gledaju, dakle, predlagače zakona. Ali pošto je i član na koji sam podnao amandman poprilično dug i tačno je da je u tom amandmanu uneta samo jedna reč, a ta jedna reč je određene, dakle, određene finansijske usluge. Ja sam juče u onim periodima kada sam zbog drugih obaveza mogao da budem prisutan u plenumu, vrlo pažljivo slušao šta su govorile kolege i govorile su i o fabrikama i o nečemu što baš nema veze s ovim zakonom, a ja opet pokušavam da pričam o nekim uslugama koje banke primenjuju, koriste da bi zaista vršile pljačku naroda. Ja sam neki preduzetnik, ja imam neku svoju ordinaciju i ja imam neke odnose sa bankama. Pa se onda desi da predam 5 firmana, da 3 prođu, 2 ne prođu, a predao sam ih istom rukom pisane, to je neka određena usluga. Pa onda plaćam održavanje računa svaki mesec. Nije mi jasno šta mi oni održavaju, da li ga polivaju, zalivaju, seku, obrađuju, šišaju, šta rade s mojim računom. A onda jedini put kad mi treba usluga od tih istih banaka, ja moram da platim godišnji izveštaj. Zahvaljujem.